Der zweite Punkt ist natürlich, wie der Name
Ove konferencije želimo da izrazimo posebnu zahvalnost našim dragim gostima, pre svega gospodinu Akselu Dittmannu, ambasadoru Savezne Republike Nemačke u Srbiji. Wir freuen uns sehr, Sie heute in Kragujevac willkommen heißen zu dürfen. Posebnu zahvalnost dugujemo i profesoru doktoru Pavlu Petroviću, predsjedniku Fiskalnog saveta Srbije. Gospodinu Marku Čadežu, predsjedniku Privredne komore Srbije. Gospodinu Goranu Radivojeviću, stručnom saradniku Evropske banke za obnovu i razvoj za mala preduzeća. Naravno, pored naših dragih i uvaženih gostiju, Društvo ekonomista Kragujevca zahvaljuje se svim ostalim učesnicima konferencije sa teritorije grada Kragujevca, od gradonačelnika, gospodina Radomira Nikolića, zatim profesora Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, predstavnika Nacionalne službe za zapošljavanje, Biznis inovacijalnog centra, Regionalne privredne komore, Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja. Cilj današnje konferencije jeste razumevanje aktualnog stanja, trendova i praktičnih problema razvoja sektora malih i srednjih preduzeća u Srbiji kao glavnog nosioca ekonomskog razvoja zemlje, kao i predstavljanje društva ekonomista Kragujevca i njegovih članova kroz prizmu aktivne podrške razvoju ovog sektora. Pored toga, konferencija je osmišljena i kao platforma poslovnog umrežavanja u smislu ostvarivanja novih i učvršćivanja postojećih kontakata između predstavnika institucija i realnog sektora. Sada dajem reč profesoru dr. Petru Veselinoviću, predsjedniku Društva ekonomista Kragujevca, da vam se obrati i zvanično otvori našu današnju konferenciju. Profesor Izvori. Zahvaljujem se.
Dame i gospodo, prvo jedno veliko izvinjenje zbog zakašnjenja od evo skoro pola sata, ali činjenica da se u Kragujevcu zaista vrlo retko održavaju ovakvi forumi, a da će, nadam se, ovo postati uobičajena praksa u narednom periodu, očituje atraktivnost u pravom smislu te reči. Sa stručne strane naših gostiju privukli su i zaista veliki broj novinara i zbog, eto, možda malo startnog kašnjenja, ja vam se zaista svima izvinjavam što smo, evo, u celini zakasnili pola sata. Prvo i osnovno što bih želeo, Maja je to već uradila, želeo bih da pozdravim posebno ambasadora Republike Nemačke u Srbiji, gospodina Aksela Dittmana. Kao, nema razloga dalje za aplauzima, ja ću samo pobrojati, jer prosto ovi ljudi ovdje koji sede, profesor Pavle Petrović, gospodin Marko Čarlješ, Goran Radojević, zatim gospodin Predrag Lučić, koleginica Ivana Prokić, kao i brojni drugi, zajedno sa društvom ekonomista Kragujevca, čini mi se da ispisuju jednu stranicu istorije kada je u pitanju pokušaj spoja teorije i prakse. Društvo ekonomista Kragujevca postoji tek nepunih 12 meseci, tačnije manje od godinu dana. Cilj je u startu bio možda preambiciozan, ali pored onih administrativnih stvari, verujte, osim njih nismo se mnogo pomakli. U organizaciji ove konferencije, kontaktima sa nemačkom ambasadom, koja nam je bila inicijalna, da možemo dalje da pakujemo, sve ono što ima veze sa ovom agendom koju ćete vidjeti i sa svim govornicima, i tekako je podiglo nivo ove konferencije i zato želim da se zahvalim posebno zbog te činjenice da su ovdje pored stručnjaka, pored naših dragih gosti iz inostranstva, profesore, kao što ste čuli, posebno želim da se zahvalim i potpredsjedniku Skupštine Srbije, gospodinu Veroljubu Arsiću. To pokazuje da i zakonodavna aktivnost, odnosno i da zakonodavni organi iskazuju želju da čuju šta misli struka i posebna zahvalnost gospodinu Arsiću što je danas sa nama. Šta reći? To isto važi i za našu dragu koleginicu Aleksandru Tomić, koja je sada na funkciji predsjednika Skupštinskog odbora za budžet i ostale ekonomske aktivnosti, a to je u ovom našem slučaju i najvažnija, ja bih rekao, spona između zakonodavne, ove naše stručne i druge vlasti. Dakle, molim vas da pozdravim koleginicu Aleksandru Tomić. Velika zahvalnost Skupštini grada Kragujevca, pre svega gradonačelniku gospodinu Radomiru Mli, da evo napravimo, čini mi se, ovu konferenciju koja će postati tradicionalna, da probamo da izmestimo nešto, da ne bude sve u prilikom posebno pozdravljeno, zajedno sa ljudima koji su iz bankarskog sektora i privrednici. Ali ja moram da vam otkrijem na početku jednu tajnu, da su danas ovdje sa nama ljudi koji su već napravili jedan ili dva koraka ka privatnom preduzetništvu i oni su danas ovdje među nama i oni treba da čuju, njima i ovo. Nadam se da će ovakve slične konferencije upravo u tom pravcu ići i zvanično otvaram prvu konferenciju Društva ekonomista Kragujevca na temu kako postaći preduzetništvo u Srbiji i dajem reč ambasadoru Nemačke, gospodinu Akselu Dittmanu. Ja se zahvaljujem na pozivu na ovu konferenciju pod naslovom Kako postaći preduzetništvo u Srbiji. Ja sam vrlo rado prihvatio ovaj poziv. Imao sam danas već intenzivni program u Kragujevcu. Imao sam priliku da vidim nemačke kompanije Megle i Wagner Neuson
I sada mi je veliko zadovoljstvo što imam čast pred vama govoriti o potencijalima i perspektivama nemačko-srpskih ekonomskih odnosa. Deutsch-serbischen Wirtschaftsbeziehungen sind sehr gut. Deutschland ist der größte Handelspartner Serbiens und unser Handelsvolumen in beide Richtungen steigt. Und auch, was sehr wichtig ist, es gibt viele deutsche Unternehmen hier. Wir haben über 350 deutsche Unternehmen in Serbien. Sie haben über 35.000 Arbeitsplätze geschaffen seit dem Jahr 2000, über 1,8 Milliarden Euro in Serbien investiert. Und was, glaube ich, sehr wichtig ist, sind nicht nur neue Investitionen, das ist natürlich auch sehr, sehr, sehr wichtig. Ich konnte also selber in der letzten Woche und in dieser Woche neue Investitionen hier eröffnen. Und diese Investitionen waren aber auch Erweiterungsinvestitionen. Das bedeutet also, die deutschen Unternehmen, die in Serbien sind sehr zufrieden mit den Geschäften, die sie machen. Es ist eine langfristige Investition, es ist eine nachhaltige Investition, deswegen werden solche Produktionen auch erweitert. Dozvolite prvo da istaknem da smatram da su nemačko-srpske ekonomske veze veoma dobre. Nemačka je najveći trgovinski partner Srbije sa trgovinskom razmenom koji je u usponu u oba smjera. I ono što bih htjela još da dodam, što smatram da je veoma važno, da mnoge nemačke kompanije posluju ovdje u Srbiji, preko 350 ih ima koje su otvorile preko 35.000 radnih mjesta i uložile od 2000. godine 1,8 milijardi evra u Srbiju. Ono što smatram da je isto tako važno jeste da se ne radi samo o nekim novim investicijama, nego i o proširenju nekih već postojećih investicija. Ja sam tokom prošle nedelje, a i tokom ove nedelje imao priliku da prisustvujem svečanom otvaranju takvih proširenju proizvodnih pogona i to je zapravo znak da su nemački investitori veoma zadovoljni ovdje svojim poslovanjem u Srbiji, da su došli na dužu stazu, da žele dugoročne i održive investicije i to smatram da je veoma važno. Und dieses Gefühl wird auch bestätigt durch eine Umfrage, die wir in der Deutschen Handelskammer durchgeführt haben. 90% der beteiligten deutschen Unternehmen wollen wieder in Serbien investieren. Und wichtige Faktoren sind natürlich die wettbewerbsfähigen Personalkosten, aber auch die zentrale Lage Serbiens an wichtigen Infrastrukturkorridoren inmitten Europas. To nije samo neki osjećaj sa moje strane, dakle, da su nemačke kompanije zadovoljne svojim poslovanjem ovdje u Srbiji, nego to je potvrđeno u anketi koju je sprovela Nemačka privredna komora i u kojoj su preko 90% preduzetnika, privrednika iz Nemačke izrazilo želju, odnosno potvrdili da bi ponovo investirali u Srbiju, ponovo došli dakle, u Srbiju da investiraju. Važan faktor svakako za Srbiju jesu konkurentni kadrovski troškovi, ali i centralni položaj Srbije na raskrsnici raznih koridora i infrastrukturnih puteva. Das Engagement der deutschen Unternehmen in Serbien ist jetzt nicht auf eine bestimmte Region beschränkt, sondern ist im ganzen Land zu sehen. Und ich freue mich sehr, heute auch hier in Kragujevac die deutschen Unternehmen besuchen, dass ich die deutschen Unternehmen besuchen konnte. Ich habe es eben schon genannt. Ich war bei Meggle, einem sehr großen und wichtigen Milchprodukthersteller, aber ein wesentlich größeres Portfolio haben sie. Auch gerade hier in Kragujevac und ich war auch bei Wacker Neuson, das ist ja der drittgrößte deutsche Baumaschinenhersteller und das ist wirklich eine sehr beeindruckende und hochqualitative Produktion hier in Kragujevac. Engagement nemačkih privrednika se ne ograničava samo na određeni jedan region, nego na teritoriju cele Srbije.
Ja sam zaista bio, meni je zaista bilo drago da sam danas u Kragujevcu imao priliku da posjetim nemačke kompanije. Kao što sam već rekao, bio sam kod Mekle, jedne nemačke firme koji proizvodi mlijeko, ali zapravo ne samo mlijeko, nego oni imaju široki asortiman veoma zanimljivih proizvoda. Isto tako sam posjetio firmu Wacker Neuson, koji je treći po veličini nemački proizvođač građevinskih mašina. To je dakle zaista bio jedan veoma impresivan utisak koji sam mogao steći prilikom obilaska ove dve firme. Der Rahmen für die, das Engagement der deutschen Unternehmen, das wachsende Engagement hier in Serbien, sind natürlich die schon getätigten wirtschaftlichen Reformen in Serbien. Und das kann natürlich Professor Petrovic viel besser erklären als ich. Aber aus unserer Sicht sind hier schon wichtige fiskalische Reformen durchgeführt worden und auch wichtige Gesetzesreformen in den letzten Jahren. Ich nenne zum Beispiel das Arbeitsgesetz, das Gesetz für die Baugenehmigung, Investitionsgesetz und es gibt ja auch einen fortschreitenden Privatisierungsprozess. Das sind wichtige Anregungen. Okvir za angažman nemačkih privrednika zapravo jest sprovođenje ekonomskih reformi. O tome bolje vam može nešto da kaže profesor Petrović, ali važno je isto tako da su pokrenute već veoma značajne fiskalne reforme, da su pokrenute značajne zakonodavne proces i usvojeni važni zakoni kao što je zakon o radu, zakon o građevinskim dozvolama, zakon o investicijama i da je isto tako pokrenut proces privatizacije. To je već veoma važan i značajan okvir koji je stvoren. Was können wir nun tun, um diese Zusammenarbeit, die schon gut funktioniert, noch zu stärken? Ich sehe hier im Wesentlichen vier Ansatzpunkte und da möchte ich auch auf das eigentliche Thema der Konferenz des Unternehmertums kommen. Der erste Punkt ist natürlich, weiter mit dem wirtschaftlichen Reformprozess fortzufahren. Hier gibt es ja auch Schwerpunkte, die jetzt angegangen werden sollen, wie zum Beispiel die Verwaltungsreform, die Stärkung der Steuerverwaltung, die Bekämpfung der Schattenwirtschaft. Da možemo sada učiniti kako bismo tu saradnju koja već dobro funkcioniše još poboljšali i ojačali. Ja imam na to četiri odgovora i time želim da pređem na temu ove današnje konferencije. Prvi odgovor jeste nastavak već pokrenutih ekonomskih reformi, u to spada i nastavak upravnih reformi, odnosno administrativnih reformi, poboljšanje situacije u poreskoj upravi i svakako borba protiv sive ekonomije. Zentral ist auch die Frage der Investitionssicherheit. Investoren brauchen ein stabiles Umfeld, brauchen Verlässlichkeit, Kontinuität. Und deswegen ist ja auch im Rahmen des EU-Prozesses von Serbien die ganzen Verhandlungen zum Bereich der Rechtsstaatlichkeit, das sogenannte Kapitel 23, zentral. Das ist zentral für die Entwicklung der Gesellschaft und es ist auch ganz zentral für die wirtschaftliche Entwicklung, also weitere Reformen im Bereich der Rechtsstaatlichkeit. Zentralno za dalji razvoj ove saradnje jest svakako da investitori imaju stabilno i sigurno okruženje. Njima je jednostavno potrebno da imaju pouzdane uslove za svoje investicije. Zato je veoma važno da se nastavi sa svim reformama koji su pokrenuti i u procesu pridruživanja Evropskoj uniji. Pre svega želim tu da navedem ovo važno poglavlje 23 o uspostavljanju vladavine prava koje je od centralnog značaja. Zato ne samo za društvo u cjelini, nego i za ekonomski razvoj. Und schließlich, den dritten und vierten Punkt fasse ich jetzt mal zusammen, geht es um die Förderung der privaten Initiative und um die Stärkung der Ausbildung. Bei der Stärkung der Ausbildung würde ich sagen, ist besonders wichtig der Schwerpunkt, den auch die Wirtschaft, die Regierung hier auf die Stärkung der dualen Ausbildung gesetzt hat.
Das ist ein Punkt, den wir Deutschland, deutsche Entwicklungszusammenarbeit schon seit mehreren Jahren sehr intensiv, wo wir hier sehr intensiv mit Serbien zusammenarbeiten. Wir arbeiten hier auch natürlich mit der serbischen Handelskammer, mit Marko Čadić zusammen. Und ich freue mich zum Beispiel, dass die Firma Bakar Neuson hier auch ganz konkret in Kragujevac mit der Polytechnischen Schule zusammenarbeitet, junge Menschen bei sich beschäftigt, die dort gleichzeitig dort in die Schule gehen. Ich glaube, das ist eine Sache, wie man einfach junge Menschen noch viel besser ausbilden kann. Treći i četvrti odgovor bih hteo sažmeti u tome da kažem radi se o unapređenju privatnih inicijativa i jačanju profesionalnog obrazovanja, stručnog obrazovanja. U tom kontekstu je veoma važno dualno stručno obrazovanje na što je ova vlada istavila akcenat. Nemačka i nemačka razvojna pomoć već tokom prethodnih godina radi na tom projektu zajedno sa vladom Republike Srbije i sa privrednom komorom Srbije, sa gospodinom Čadićem na čelu. I meni je zaista bilo veliko zadovoljstvo što sam danas imao priliku da čujem u firmi Bakar Neuson da oni imaju jednu veoma blisku saradnju sa Politehničkom školom. Dakle, mladi ljudi imaju mogućnost da pohađaju školu, da dobiju neko stručno obrazovanje, a da istovremeno imaju i iskustvo ili steknu iskustvo u praksi, pa mogu kasnije da dobiju i zaposlenje. Und wir haben auch ganz konkrete Projekte, wo wir zusammenarbeiten mit Serbien in der Förderung von kleinen und mittleren Unternehmen, von Start-ups. Wir unterstützen die Vergabe von besonders günstigen Krediten und wir haben jetzt auch in Vorbereitung ein neues Projekt zur Förderung von Start-ups. Mi imamo cijeli niz konkretnih projekata koji ostvarujemo u cilju unapređenja situacije malih i srednjih preduzeća i pružanje podrške start-upovima samim tim što im dajemo povoljne kredite. Die deutsch-serbischen Wirtschaftsbeziehungen sind gut. Die deutsch-serbischen Wirtschaftsbeziehungen können noch intensiver werden. Es gibt konkrete Bereiche, die ich genannt habe. In diesen Bereichen arbeiten wir eng mit Serbien zusammen. Und das alles tun wir unter dem Oberziel von Serbiens Weg in die Europäische Union. Wir arbeiten gemeinsam daran, dass Serbien so rasch wie möglich Mitglied in der EU werden kann. Nemačko-srpski odnosi, ekonomski odnosi su dobri, oni mogu biti još intenzivniji i na tome radimo. Ja sam naveo par oblasti gdje vidim potencijal i perspektive za to. Na tome radimo zajedno sa vladom Republike Srbije i sve naravno u cilju koji je zapravo i prioritetni cilj ove vlade, da što pre bude, Srbija bude članica Evropske unije. Hvala puno. Vielen Dank, Herr Wittmann. Zahvaljujem se još jednom ambasadoru. Ne znam koliko sam dobro i pravilno izgovorio, ali jesam izostavio da pozdravimo svi na jednog od retkih narodnih poslanika sa teritorije grada Kragujevca, gospodina Gorana Kovačevića, molim da pozdravim gospodina Kovačevića, i gospodina Radomira Erića, gradskog većnika za ekonomska pitanja, privredna pitanja. Sad se posljedanje nisam zaboravio, ostale podvodim po dami i gospodu, a namjerno sam, da ispoštujemo visokog gosta iz Nemačke, malo promenio u hodu, s obzirom da smo kasnili pola sata agendu, pa umjesto drugi, neće se na to naljutiti kao treći, ali kao domaćin ovdje, zajedno sa društvom ekonomista, dame i gospodo, obratit će vam se gradonačelnik Kragujevca, gospodin Radomir Erić. Uvaženi potpredsjedniče Skupštine Srbije, uvažene ekscelencije, dame i gospodo, ne ljuti se Radomir Nikolić, gospodine Veselinoviću, ali ste mi promijenili koncept. Ja sam trebalo je da vas pozdravim jednim pitkim govorom, jer sad moram da se uključim u stručnu raspravu. A nisam se previše spremao, mada me posao koji radim sprema, jer se svakodnevno bavimo pitanjima kojim se bavi današnja konferencija. Govorit ću s aspekta lokalne samouprave, jer su tri osnovne funkcije lokalne samouprave. Jedna se brine o socijalno ugroženom delu stanovništva,
drugo je da brine o komunalnoj infrastrukturi i treće je da brine o poboljšanju privrednog ambijenta, jer to poboljšanje dovodi do zapošljavanja ljudi i do uvećanja prihoda u svakom smislu, što onda znači poboljšanje kvaliteta života ljudi koji žive u lokalnoj samoupravi. Grad Kragujevac ima, kažu radnim danom, 200.000 stanovnika i sociologija prepoznaje ovakve gradove, ovakve opštine kao idealno mesto za život. Naravno, pod uslovom da privreda funkcioniše kako treba, odnosno da su ljudi zaposleni. Mi u Kragujevcu imamo oko 22.500 nezaposlenih po evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. To je negde oko 18% radno sposobnog stanovništva i naš osnovni zadatak je da zaposlimo te ljude. Mi smo mnogo svoje energije, mnogo snage usmerili upravo u rešavanje ovog problema. Međutim, ne možete istovremeno da zaboravite socijalu, ne možete da zaboravite komunalnu infrastrukturu, jer ljudi, građani od vas to traže. Jer i oni zaposleni od vas traže da im se lagano, polako, poboljšava kvalitet života. Problem su financije. Financije su uvek problem. Kragujevac se ozbiljno razbijao od sredine 19. veka. Mi iduće godine slavimo 200. godine kako smo postali prva prestonica moderne Srbije. U tom svom razvoju vezali smo se za industriju, postali smo prvi ozbiljan industrijski kompleks na Balkanu. Proizvodili smo prvo oružje, početkom prošlog veka počeli da proizvodimo kamione. Industrija se u svakom smislu razvijala, grad se uvećavao. Završili smo drugi svjetski rat sa 40.000 stanovnika, danas imamo 180.000 stanovnika. Nama je industrijski razvoj doneo ozbiljno širenje grada. Postali smo pravi grad, ozbiljan, veliki grad i u skladu sa evropskim standardima. Međutim, 90. godine kriza koja je nastupila ratovima na prostoru bivše Jugoslavije dovela je do toga da izgubimo tržište, da izgubimo kooperante, ponestalo je para u javnom sektoru, i Kragujevac je doživio to da 40.000 stanovnika u vrlo kratkom periodu ostane bez posla. Kragujevac su nazivali Vrlinom grada. Merama vlade Republike Srbije i gradskog rukovodstva došlo se do toga da u Kragujevcu uđu ozbiljne investicije. Mi danas imamo u Kragujevcu, pored Fijata, kompanije koje su veće od Fijata, kao što je Johnson Controls, imamo ozbiljne nemačke investitore i planiramo da ih privlačimo dalje i dalje. Međutim, naš problem u Kragujevcu je to što smo se mi navikli na staru radno intenzivnu industriju. Nekada su fabrike bile sa velikim brojem zaposlenih na malom prostoru, sada modernizacija procesa čini svoje, sada nam treba veliki prostor na kome radi opet mali broj zaposlenih. Nije prepoznato na vreme, nije prepoznato ovakav trend u industriji. Intenzivno se radilo na tome da se podignu stari, posrnuli giganti i Kragujevac nije spremio infrastrukturu, a to je ono i možda jedino što Kragujevac i bilo koja druga lokalna samouprava mogu da pruže potencijalnim investitorima. Postoje tu, naravno, mere koje sad primenjuju svim lokalnim samoupravama u Srbiji, u Šire, ali ovo je ono što je najvažnije. Nažalost, nije samo da lokalne samouprave nemaju dovoljno sredstava i država nema dovoljno sredstava. Država vrši centralizaciju u vremenu krize i to je prepoznato u ekonomskoj nauci, vi to vrlo dobro znate, zato što onaj koji je gore najbolje vidi gde najpre treba uložiti sredstva. Srbija je najbolje živjela i najbolje napredovala u vreme kada su se svi prihodi koji su odbili na teritoriji jedne lokalne samouprave zapravo slivali u budžet lokalne samouprave, a onda se transferisala sredstva ka državi za potrebe vojske, policije, zdravstva, prosvete. Onda je napredovala lokalne samouprave, onda je napredovala
i države. Ja se nadam da će to vreme uskoro doći, jer po svim pokazateljima mi idemo napred. Drago mi je da su sve lokalne samouprave u Srbiji shvatile šta se u Srbiji dešava. I drago mi je da smo ušli u jednu međusobnu borbu, jedan ozbiljan meč, gde se takmičemo kako da privučemo što više investitora. Svi smo shvatili da napredak kompletnog društva, kompletne države, zavisi od zapošljavanja ljudi. Kada su ljudi svesni, da su ljudi zadovoljni, kada mogu da napreduju njihove porodice, da se razvijaju, da se školuju, da školuju decu, svi su svesni. Ima para za sve i za svaki sektor. Mi se sada tučemo na jednom internom tržištu, kao što se Srbija tuče sa Rumunijom, sa Bugarskom, sa Makedonijom, sa Mađarskom oko privlačenja investitora, tako se mi tučemo sa Suboticom, sa Kraljevom, sa Čačkom, i ovo nas tera da budemo sve bolji i bolji, da sve više i više izlazimo u susret privrednici. Ja danas nisam došao da pričam šta bi trebalo da se radi, došao sam da čujem šta to lokalna samouprava može još da uradi kako bi se poboljšao privredni ambijent i kako bi se naši krajevčani zaposlili. I zato se zahvaljujem našim današnjim predavačima i jedva čekam da čujem od njih koje to mere predlažu lokalnim samoupravama, a ja vam obećavam da će grad Kragujevac, ukoliko bude bio u mogućnosti, odmah ili primeni u praksi. Hvala vam se. Zahvaljujem se gospodinu gradonačelniku i kratko, sada, pošto smo umeđu vremenu iskontaktirali, samo pozdravni govor, prvo potpredsednika Skupštine Srbije, gospodina Veroljuba Arsića, a nakon toga i koleginice Tomić, i idemo dalje sa agendom godine. Gospodine ambasadore, gospodine gradonačelniče, dame i gospodo, prvo da se zahvalim organizatorima što su me pozvali, a kasnije moguće da vam se obratim. Ovo je jedna jako zanimljiva tema. Mogu da kažem da je Kragujevac, ako možda i prva lokalna samouprava, odnosno grad Kragujevac i udruženje njihovih vaših ekonomista, da su prvi Srbi koji su pokrenuli jednu ovakvu inicijativu. Posebno mi je zadovoljstvo što sam prvi put čuo od jednog gradonačelnika koji je jasno postavio, mislim da je samo još gradonačelnik Beograda, ali to nikad nisam lično čuo, postavio tačno one vrednosti koje su potrebne za razvoj jedne lokalne samouprave i razvoj privrede. Nažalost, kako se u proteklih decenija smo napravili jedan loš običaj da lokalne samouprave služe samo za komunalnu infrastrukturu i da se takmiče samo u jednom delu, a to je koliko će se stava da povuku iz Republike, zaboravljajući da je njihov primarna posao baš da obezbede uslove za ekonomski razvoj svoje lokalne samouprave. I ovakvi forumi su jako važni. Za Srbiju su važni veliki projekti koje vodi Republika. To stoje, ali nisu dovoljni i ne može vlada Republike Srbije da stigne na svako mesto i da rešava svaki problem. Važni su i oni mali projekti, lokalnog ili regionalnog karaktera. Zato što samo na taj način možemo da obezbedimo brži ekonomski oporavak zemlje, baš kroz preduzetništvo, mala i srednja preduzeća. Tako da, nadam se da ova iskustva, ova prva iskustva koje imate, da će biti značajna i za druge lokalne samouprave, da i one pokrenu ili njihovi predstavnici udruženja da pokrenu ovakve projekte, ovakve forume i na taj način da konačno postane takmičenje između lokalnih samouprava, ne koliko će ko da povuče sredstava iz republičkog budžeta, već koliko će ko ljudi da zaposle. To je iz razloga zato što lokalna samouprava jeste prvo mesto na kome se rešavaju problemi građana, koja ne može da odgovori izazovima ukoliko nema tu ekonomsku moć,
I naravno, također vidim da je gradonačelnik Kragujevca prepoznao značaj ovakvih foruma i ovakvih događaja i drago mi je da grad učestvuje u ovome na pravi način. Ja se nadam da će ovo postati vaš tradicionalni forum, nadam se da će ih imati još po Srbiji i da ćemo na taj način kroz ovakve aktivnosti da pomognemo ekonomski razvoj. Mi u Republici Srbiji, Narodna skupština, zaduženi smo za zakonodavnu aktivnost, stvarat ćemo kroz zakonodavne uslove da se vaš rad ovde u budućnosti ima rezultata. Zahvaljujem vam se. Zahvaljujem se potpredsjedniku skupštine. I sada dajem reč kratko da nam se samo obrati. Predsjednica Skupštinskog odbora za budžet i ekonomska pitanja, gospođice ili gospođe pomoćnice, gospođa Aleksandra Tomić, izvolite. Danas mi je veliko zadovoljstvo kao narodni poslanik, pre svega da čestitam Kragujevcu što je, ima prilike da prvi put ovakav jedan skup, jednu konferenciju organizuje i da taj organizator bude Društvo ekonomista Kragujevca. Time ste pokazali da ste napravili jedan veliki iskorak u Srbiji kada je u pitanju uopšte organizovanost vaše lokalne samouprave da pokrenete određene teme koje do sada uglavnom Beograd i Republika pokretala i Privredna komora Srbije u saradnji naravno sa Nemačkom razvojnom agencijom i sa Nemačkom ambasadom. Tako da ono što danas imate prilike da čujete od velikog je značaja, jer to treba jedan da bude točak koji će pokrenuti mnoge projekte, ali i mnoge probleme sa kojima se suočavate svakodnevno i jednostavno otvorit će vam vrata da te probleme rešavate. Zašto to govorim? Zato što od 2012. do 2016. vodila sam odbor za privredu u Skupštini Srbije i mnoga zakonska rešenja vezana za preduzetništvo. Mi smo praktično otvorili vrata svim asocijacijama stručnim da nam kažu šta je to što muči u stvari naše privrednike, ne samo u državi, nego u lokalnim samoupravama, da jednostavno pokrenu svoje biznise ili unaprede već postojeće. I verujte mi da kroz određene vrste javnih slušanja, kroz određene vrste usvajanja amandmana, mnogo toga smo pokrenuli i otvorili mogućnosti da se pokrene privreda i kada govorimo o sektoru malih i srednjih preduzeća, da se otvore mnoga nova male i srednja preduzeća sa kojima jednostavno danas, posle 4 godine, vidite konkretne rezultate i u lokalnim budžetima, ali i u budžetu Republike Srbije. Smatram da ono danas, kada govorimo o odboru za budžet, finansije i kontrolu trošenja javnih sredstava, samo ime govori šta radi taj odbor u Skupštini Srbije, želimo da kažemo da kada su u pitanju uopšte lokalni budžeti, kada je u pitanju budžet Republike Srbije, mnogo toga treba da uradimo zajednički, ne samo lokalne samouprave, nego zajedno republički budžet i lokalne samouprave, da naučimo jednostavno i naše lokalne funkcionere, ali i nas same, kako ti budžeti treba da izgledaju, kako da ih planiramo i kako da jednostavno sa tim određenim zakonskim rešenjima otvorimo mogućnosti da male i srednja preduzeća upravo gravitiraju ne prema Republici, nego prema lokalnim samoupravama. I da ti prihodi koji imamo od poreza i doprinosa malih i srednjih preduzeća sve više koristi vide lokalne samouprave, ali podjednake interese da imaju i Republike i gradovi. I to je ono što smo mi na tim investicionim forumima slušali i u Beogradu i u Novom Sadu, ali dobro je što sada sve više toga ćemo slušati u Kragujevcu i u Nišu. Čestitam Šumadiji što je danas praktično pokrenula jednu inicijativu gde će moći ne samo jednom godišnje, nego i više puta da skupi sve privrednike, sve učene ljude vezane za univerzitete i za stručne asocijacije, da sa ovim temama danas koje pokrene jednostavno će moći da unapredi svoj život svih građana Kragujevca. Hvala. Zahvaljujem se gospođi Tomić. Stvoriti uslove za razvoj preduzetništva, za uopšte ekonomski razvoj, sve ono što ima veze sa tom makroekonomskom, ali boga mi mikroekonomskom problematikom, podrazumeva jedan povoljan ambijent
koji ide od ozgo na dole. To od ozgo na dole podrazumeva da prvo imamo makroekonomsku stabilnost kako bi mogli da razmišljamo o svemu onome što nam donosi pojedinačna kompanija, pojedinačna finansijska institucija, osiguravajuća kompanija, svako od nas pojedinačno. Da li je taj privredni ambijent u Srbiji dovoljno dobar, u kom pravcu ide, kakva su fiskalna kretanja i sve ostalo, smatram da je najkompetentniji u ovom trenutku uz nosioce ekonomske politike i doajen ekonomske nauke i naš uvaženi profesor dr. Pavle Petrović, predsjednik Fiskalnog saveta Srbije, i ja ovom prilikom molim profesora Petrovića da nam se obrati. Poštovane koleginice i kolege, poštovani gosti, veliko mi je zadovoljstvo da učestvujem u radu Saveza ekonomista Kragujevca i nadam se da ćete ovaj rad i ovaj savez u buduće unaprediti. I pritom najveće nade polažem u mlade kolege koje vidim da ovde sede i nadam se da će oni uspeti da taj rad profesionalni, ali i naučni, stručni i ovom delu Srbije održe i podignu na veći nivo. I u tom smislu sam sa zadovoljstvom prihvatio da učestvujem u ovom vašem savjetovanju. Kao što je kolega Veselinović rekao, ja bih govorio o okviru za privredni rast, o potrebnom uslovu za privredni rast, a unutar koga bi se onda mala i srednja preduzeća mogla da razvijaju i rastu i time da ostvaruju i da guraju privredni rast Srbije. Pa osnovni kanali preko kojih fiskalna konsolidacija ili ozdravljenje javnih financija ili ozdravljenje javnog sektora može da utiče na privredni rast su ovde izneti. Na prvom mestu to je makroekonomska stabilnost, znači trajna makroekonomska stabilnost, to je stabilnost cena, kursa, može tek da se obezbedi ako vi imate zdrave i održive financije, što znači relativno mali budžetski deficit i relativno mali javni dug. U takvom ambijentu onda su i kamatne stope niže i onda sami subjekti mogu duže da planiraju, sami tim ulažu u investicije i time da ostvaruju privredni rast. Pri tom, pored te stabilnosti, važan je i javni dug i ekonomske istraživanja pokazuju da postoji visoka korelacija između, i to negativna, između veličine javnog duga i privrednog rasta, stope privrednog rasta, s tim što rezultat uzročnosti nije sasvim jasan, ali ono što jeste pokazano, to je da smanjivanje javnog duga definitivno dovodi ili uzrokuje povećanje, ubrzanje privrednog rasta. Mi se upravo nalazimo u toj sada fazi. Naš javni dug je veoma visok, 75% bruto domaćeg proizvoda, to je vrlo visoka vrednost, ali on je sa 16. i početkom 17. se stabilizovao i počeće dopada i zato je presudno da se taj trend nastavi, što znači da se nastavi sa smanjenjem deficita, jer bi onda preko tog kanala imali i povećanje stope rasta. S druge strane, pokazalo se da stimulisanje potrošnje, naročito javne potrošnje, naročito potrošnje privatne, preko javne potrošnje plata, u javnom sektoru, penzije itd. ne vodi privrednom rastu, on može tek trenutno da poboljša privrednu aktivnost, ali u dužem roku on vodi ka ili krizi javnog duga i padu privredne aktivnosti. Druga velika poluga gde javni sektor može da utiče na privredni rast u javne investicije i tu je ona javna potrošnja koja je produktivna i koja može da gura privredni rast i tu je ono što ekonomisti nazivaju
fiskalni multiplikator veliki, to je uticaj te potrošnje na, na ekonomski proizvod zemlje je značajan, mnogo veći nego kod ove obične potrošnje. Treća oblast je restrukturiranje javnih preduzeća i rešavanje sudbine državnih preduzeća. Tu, kada ste već otvorili pitanje lokalne samouprave, tu nisu samo ova velika javna preduzeća na nivou države, gubi se iz fokusa i Fiskalni savet upravo radi na tom istraživanju, nadamo se da ćemo za mesec i po dana sa tim izaći, da je takođe veoma veliki problem javnih preduzeća na lokalnoj samoupravi. Da ona primaju značajne subvencije koje onda odvlače i sisavaju sredstva lokalne samouprave koje bi trebalo da se koriste produktivnije, a to je upravo nove javne investicije. Naša preliminarna istraživanja pokazuju da je situacija u Srbiji sa kanalizacijom, vodovodom u velikom broju, na velikoj delovima Srbije veoma loša, prema tome tu treba značajan deo investicija, negde 0,5% bruto domaćeg proizvoda se poveća kako bi se prvo stvorili uslovi za normalno život stanovništva, za privrednu aktivnost, ali se stimulisala neposredna privredna aktivnost. Sledeća oblast je reforma školstva i zdravstva, to se pokazalo da su to temeljni stubovi održivog privrednog rasta. To ne daje brzo rezultate, to tek može ta ulaganja da rezultate kroz 3, 4 ili 5 godina, ali to su stvarni stubovi na kojima održiv rast počiva i to je nešto što ova vlada bi morala ozbiljno da preduzme. Najsad, fiskalna konsolidacija i ozdravljenje javnih financija je samo potreban uslov da bi se ostvario privredni rast. Ono što je van toga, to je širi privredni ambijent, o tome govori gospodin ambasador, to je zapravo vladavina prava i ako privredni rast se bude bazirao na malim i srednjim preduzećima, jedino na njima može da se bazira značajan i održi privredni rast. Presudno za to je vladavina prava, jer mala i srednja preduzeća niti mogu da investiraju, niti mogu da prosperiraju, ako nisu u stanju da ono što su prodali, ugovorili i naplate, a ne da čekaju na sudu 5-6 godina i nikad to ne dobiju, jer u takvom slučaju kada taj vladavina prava ne funkcioniše, onda se biznis, to valjda vi ćete bolje znati ovde, svodi na krug ljudi koje znate. Znači vi se više kao malo i srednje preduzeće ne uzdate da ćete s nekim partnerom nešto zaključiti i naplatiti nepoznato, nego stupate u poslovni odnos samo sa porodicom, sa prijateljem, gde su druge vrste garancije. A naravno, to onda drastično smanjuje investicije i rast i bez toga privrednog rasta neće biti. Što se tiče ove konsolidacije, da, kriza javnog duga je izbegnuta, deficit je značajno umanjen sa 6,6 na 1,7%, to je plan značajno premašen, trebalo je da bude 3,8% u 2017. Rast javnog duga, to sam već rekao, je zaustavljen i to je odlično. Druga strana toga je da zapravo glavne uštede na rashodima su izostale. Naime, tek polovina ušteda na rashodima je ostvareno, a to pre svega je bilo planirano na smanjenju broja zaposlenih u javnom sektoru, to je jedan deo, i drugi je bio troškovi vezani za državna preduzeća i njihove gubitke, to je drugi deo koji nije ostvaren ili je troškovima države. Srećom, s druge strane, javni prihod, to je nadomešteno visokim rastom javnih prihoda i to prvenstveno boljom prikupljenjem javnih prihoda od strane poreske uprave i tu je ostvareno 1,4 milijarde više nego što se na početku ovog plana, znači na početku 15. godine planirao. Kao što se rekao, dug je još uvek veoma visok, 75%
protodomaćeg proizvoda i to znači da svaki mali spoljni šok, neka recesija u Evropi koja bi se prenela na Srbiju bi značila pad proizvodnje Srbije, pad poreskih prihoda, povećanje, nužno povećanje deficita, vi ne možete u istoj meri da rashode odnos smanjite, prestajete da dajete plate i penzije, to znači veći deficit i to bi odmah okrenulo putanju duga na drugu stranu i zbog toga je, mi smatramo u Fiskalnom savetu, neophodno da se sa smanjenjem deficita nastavi do praktično izbalansiranog budžeta ili nekom malom deficit od 0,5% BDP-a i da se tu u osnovi taj deficit i sadržava i ako ćemo sada da se držimo nekih dobrih primjera, tu je primjer Nemačke koja je Ustav stavila da mora da ima izbalansirani budžet ili minimalni deficit od 0,3% brutodomaćeg proizvoda i to je ono što onda daje dve stvari. Prvo, kod nas u Srbiji obezbeđuje da se ovaj veliki javni dug počinje da smanjuje sa 75%, a koliko je to veliki zadatak, vidi se i po tome da i ovaj deficit, ovaj izbalansirani budžet, u stvari, bi tek posle 10 godina doveo javni dug na nivo od 50% bruto domaćeg proizvoda, što za Srbiju cenimo da je neki siguran nivo. 60% je Maastricht, ali Srbija je i njoj slične zemlje mnogo ranjivija i to bi bilo ovo. Drugi razlog kad vi držite deficit i držite izbalansirani budžet jeste da vi onda, i to činite kredibilno i dug počinje da pada, vi time privlačite i strane direktne investicije, a i domaće investicije, pod uslovom da je i pravosuđe sređeno i vladavina prava, jer onda postoji kredibilnost da se ništa neće desiti, neka eksplozija kursa, cena i slične stvari što bi uticalo na funkcionisanje i investiranje. Javne investicije su stvarno nešto što je možda što država direktno ima kao značajnu polugu za ostvarenje privrednog rasta. Te investicije su kod nas jedva 3% bruto domaćih proizvoda, bile su ispod toga, to je 16. je prvi put premašen plan i što se nešto preko 3%, reper bi bio da negde 4% zemljama uporedim sa nama, 4 do 5% su te javne investicije. Čemu te javne investicije? Pa to je infrastruktura, to su putevi, jel? I time bi i ovaj regionalni razvoj se ujednačio i postao i regioni unutar Srbije bi postali atraktivnija mesta za ulaganje jednom kada se ta infrastruktura putevi železnice unapredi i izgradi. To je ono što ima efekat na duži rok. Mi smo po infrastrukturi na 113. od 140 zemalja, iza nas je iz okruženja samo Bosna i Hercegovina. Prema tome, to su svi argumenti da se to čini. Postoje izvori za finansiranje toga, Evropska investiciona banka, Evropska banka za obnovu i razvoj i drugi, Nemačka banka, KF, i drugi izvori koji daju povoljna sredstva, to je jedna stvar. Postoje projekti koji se vide jasno da su isplativi, to je druga stvar i sad ostaje da vlada i država budu organizovani to i da sprovode i da, to moram da kažem, da se prošle godine, 2016. tu napravio značajan pomak i da se na tom planu sada, da na tom planu su kretanja investicija u infrastrukturu je značajno efikasnije nego ranije, znači 16. u odnosu na prethodnu godinu. I tu bi onda dodao ovo što sam već jednom rekao, ali bi ponovo to naglasio i to je, mislim, nekako van radara, mi ćemo Fiskalni savet to sa studijom jednom izaći, to su javne investicije u lokalnoj samoupravi. I ona naša preliminarna ispitivanja, ali evo, tražit ćemo i razgovore sa pojedinim lokalnim samoupravama, uključujući i Kragujevac, nam pokazuju da postoje potencijalne uštede,
a to je saniranje javnih komunalnih preduzeća koje crpe značajne subvencije, gradske subvencije, njihovo ozdravljenje, a ta sredstva i te subvencije koje daje gradovi i lokalne samouprave bi onda trebalo su potrebe za te javne investicije koje, opet kažem, imaju dvostruki efekat, imaju efekat na dugi rok kao ambijent i podržavaju privredni rast, a na kratak rok stimulišu privrednu aktivnost i zapošljavate ljude. Kod reformi, i to je vezano za reformu zdravstva i školstva i opšte državne i uopšte državnog sektora, to je tih opšta država koja zapošljava nekih 500.000 ljudi, pa zdravstvo, školstvo, vojska, policija, lokal, državna administracija, tu ta racionalizacija nije bila dobro planirana i samim tim nije se ni ostvarila, bilo je planirano smanjenje nekih 75.000 zaposlenih, to nije bilo ni realno, niti potrebno. Na kraju se završilo sa 25.000, mi ocenimo u Fiskalnom savjetu da je to otprilike prava i mera, međutim ono što je tu minus jeste da je to postignuto uglavnom kroz penzionisanje, a kroz penzionisanje vama odlaze da i oni koji su višak, ali i oni koji su neophodni. Prema tome, ono što može, što naravno onda nije prava reforma javnog sektora. Iako može sledeći slajd da bude jedan sa grafikonima. Vidite šta se desilo. Mi smo imali program sa MMF-om zaključno negde 2004. godinom, prvi taj petom, u stvari, program sa MMF-om, i tako isto bio program smanjivanja broja zaposlenih. I vidite da se ovo gore daje smanjenje broja zaposlenih u obrazovanju, a dole u društvenoj upravi gde je uključeno i MUP. I ono što se desilo jeste da je pod pritiskom MMF-a jednostavno se linearno puštalo. Došlo je do pada zaposlenosti i u prosveti i u ovom državu, to je ovaj prvi pad dole. Kada je MMF otišao, ponovo je bio snažan pritisak da se zapošljava i vi vidite da je ubrzo posle toga se broj zaposlenih vratio na prethodni nivo. Ova druga crna linija, to je bio drugi program sa MMF-om 2009. godine, to je ovde dole. U tom programu je bilo uključeno smanjivanje broja zaposlenih u državnoj upravi, koje uključuje i MUP. Opet je bilo, toga se sećate, tada je bio i Dinkić, čuveni 10% smanjenje zaposlenih, i da, stvarno se smanjilo, a šta se posle toga desilo, opet je iskočilo gore. Zašto se to dešavalo? Zato što iza tog smanjenja nije stajala reforma. Mislim da vi stvarno vidite koliko vama ljudi treba, u kojim delovima, i onda da viškove otpustite, a tamo gde su manjkovi da zaposlite. Bojim se da će ovo isto da se desi sada kada posle puštanja ovih 25.000 ljudi, zapravo penzionisanje ovih 25.000 ljudi, ako ne budemo imali jasnu reformu školstva, zdravstva, državne uprave koja bi pokazala šta i kuda treba da idu ti sektori, šta treba da rade, kuda da idu ti sektori, koliko da budu dimenzionirani i ko onda tu treba da bude zaposlen. To je dvostruko važno. U užem smislu fiskalno, da vam se ne vrati nazad ponovo isti trošak, ali mnogo važnije kao pogod, kao temelj privrednog, budućeg privrednog rasta, jer sam rekao da za dugoročan privredni rast presudnih stubova predstavlja obrazovanje i zdravstvo. Pretpostavljam javna i državna preduzeća, da je slajd, da tako? Da, nereformisana javna i državna preduzeća su najveći rizik i to ja mislim da se zna, pa dobro, evo neki podataka. Vidite, ovdje garantovani dugovi Srbijagasa, Železnice, Galenike i drugi.
koji su stvarani od 10. do 14. Znači, to je ono staro. Tad je država garantovala, a sad je došlo na naplatu. E pa to čini sada skoro 40% deficita planiranog deficita u 2017. čini ovih 300 miliona evra ili 40% tog planiranog deficita u 2017. su dugovi koje mi plaćamo za kredite koje su uzela preduzeća ova od 10. do 14. godine. Ono što je rizik da to nije jedina stvar, ono što se skoro redovno dešava van ovoga, da nama svake godine iskoči još po neko takvo državno preduzeće i sa naplatom za budžet. Tako je Petrohemija na kraju 2016. 100 miliona evra. Na kraju 2015. Srbija gaz 200 miliona evra. 2014. JAD 170 miliona evra. To već postoje pravilo, to znači sa velikom verovatnoćom možemo da očekujemo da će nešto da iskoči i ove 2017. godine. A zašto to? Pa evo, već i u 2016. se ponovo pojavio onaj obrazac koji je bio od 10. do 14. a to je da državna preduzeća, ova nereformisana, ne plaćaju gas i struju, tako da je dug Srbijagasu i EPS-u oko 170 miliona evra od ovih nereformisanih državnih preduzeća. To sad stoji u knjigama Srbijagasa i EPS-a, ali to će sutra, preko sutra, da pređe na naplatu budžet, pa kao što sad plaćamo ono od 10. do 14. može sad ponovno se desiti da ovo plaćamo. To su razlozi zašto je prosto neophodno da se ova reforma provede. To naravno nije lako, to bez sumnje, teško je i profesionalno, i socijalno, i politički, ali s druge strane troškovi su ogromni i to ne može da se izdrži. I ono što se stvarno dešava jeste da su železnice, da je napravljen solidan pomak u restrukturiranju železnica, otpušteno je 3000 ljudi, zatvaraju se pruge, nekih 800 km pruga će se zatvoriti, podeljena su preduzeća, naravno to treba i dalje pratiti, ali to je na dobrom putu, dok je potpuni kontrast EPS, koji je ogromno preduzeće, praktično ništa nije urađeno, RTB Bor će cele ove godine biti problem i to će sigurno da se prevali na budžet. Oko privrednog rasta, rast BDP od 3%. Da. Mi ocenjujem to da bi bio uspeh da se ostvari ove godine. To je zbog toga, prošle godine Srbija zabeležila rast 2,7%, bilo je planirano 1,8%, to je stvarno odličan rezultat, iznad očekivanja. Međutim, od tih 2,7%, 0,7% je poljoprivreda. Dakle, one prošle 16, one 15. poljoprivredna proizvodnja je bila suša i onda ste vi kad ste imali normalnu godinu 16. vama je to podiglo rast i to je tih 0,7. Tako da ocenjujemo u Fiskalnom savetu da je ono stvarni rast koji mi ulazimo kada je 17. godinu 2%, stoga i kažem da bi povećanje rasta sa stvarnog nivoa od 2% na nivo 3% bi predstavljalo značajan uspeh. To je prvi stav. Drugi stav, ovo povećanje od planiranih 1,8 na nešto preko 2%, dobrim delom to iznenađenje je vidljivo u celom regionu. Vidi se da su skoro sve zemlje u regionu našem, Rumunija, Bugarska, Mađarska, Hrvatska, ostvarile veći rast nego što je bilo planirano, čime se planirao. I kada pravimo neke analize, s tim ćemo uskoro izaći, pokazuje se da je dobar deo tog rasta došao s polja, a to je niska cena nafte, je uslovila niže cene i u Srbiji, što je onda omogućilo veću potrošnju i uopšte potrošnju, stanovništvo je na druge stvari da troši. Druga stvar je niže kamatne stope i treća stvar je da se Evropska unija, naročito eurozona, beležila je oporavak i samim tim usisavala naš izvoz tamo i pogurao. Ovo je važno i zbog toga što za 17. ovi trendovi se
okreću, ne očekujemo da cena nafte ide niže dole, kamatne stope moguće da će da počnu blago da se dižu, tako da je sada važno od 17. pa nadalje da domaći faktori guraju privredni rast, a faktori će ostaviti i ova reforma javnih preduzeća koja bi javnih, znači EPS i tako dalje, i ovih državnih, koja bi onda skinula teret i predstavljala na neki način generator rasta. I poslednje što sam htela kažem, neki prvi rezultati u ovoj 2017. godini, prvi podaci pokazuju da je zabeležen suficit u republičkom budžetu 19 milijardi dinara. Međutim, to je važno da uvek interpretirate, da pogledate šta stoji za tih podataka. Naprimer, mogli bi da kažete, aha, pa to je čak možda i loše, jer prošle godine u ovo doba mi smo ostvarili suficit od 33 milijarde, što znači da bi u januaru prošle godine, da smo sada to prepolovili. Naravno, cifre ne treba tako gledati i kad malo raščistite, vidjet ćete da prošle godine u januaru je bila prodata mreža, licenca za 4G za 13 milijardi dinara i kad to oduzmete, vidjet ćete da je suficit ove godine u januaru praktično isti kao i prošle godine u januaru. Prošle godine smo napravili deficit od 1,4% BDP-a, ove godine se planira deficit od 1,7% BDP-a, tako da može se kaže da ovi podaci, januarski podaci, su dobri u smislu da smo mi na planu da postignemo ono što je budžetom predviđeno, naravno to je tek samo jedan mesec, ali ne treba da nas zavedu da je to, da se radi o nekom velikom rezultatu zato što imamo ovaj suficit. Najzad, ključno za ostvarenje ovog budžetskog plana, znači i ovog deficita od 1,7%, jeste prikupljanje prihoda, jer, kao što sam rekao, cijela ona fiskalna konsolidacija, skoro 50% je došlo od boljeg prikupljanja prihoda i to je uglavnom bilo zahvaljujući boljem radu poreske uprave, da bi se sada presudno da se to nastavi, da to prikupljanje prihoda, stepen prikupljanja prihoda ne opadne, a to nije zagarantovano, jer da bi se to desilo, neophodna je modernizacija poreske uprave i povećanje kapaciteta poreske uprave, nešto se na tome počelo da radi, 100 novih inspektora će biti primljeno, ali to je prvi korak i to je jedan takođe važna poluga koju vlada i država ima pored javnih investicija, gde može na zdrav način da ozdravi financije, a s tim i da to bude ekonomski efikasno. Naplata poreza, znači smanjivanje sive ekonomije, a smanjivanje sive ekonomije je dobro naravno za fiskalni deo, za prihode, ali je još važnije, to valjda i privrednici znate, da svi imaju izjednačene uslove poslovanja, da znači svi plaćaju porez koji treba da plaćaju, a ne neki plate, a drugi ne plate i onda je to naravno prvo nepravedno, ali čak više od toga ekonomski neefikasno. Znači, ostaju, guše se neki koji bi možda bili zdravi da više rastu, a pustaju se da žive neki koji su zapravo neodrživi, a žive samo zahvaljujući tom što porez nije plaćen. Evo, hvala. Zahvaljujem se profesor Pavlu Petroviću. Čuli ste ambijent koji iz fiskalnog ugla i makroekonomskog izgleda poprilično bolje za nove investicije i za neki privredni rast koji se nas očekuje u narednom periodu. I dobro je da čujemo realno optimističke stvari, mada postoji ona izreka optimista je pesimista s greškom, u nekom slučaju to sigurno ne važi. Posebna zahvalnost, a ujedno i najava, imajući u vidu veoma burno, bar ono što smo uspeli da pratimo od vikenda i puta u Saudijsku Arabiju, pa preko grčkih investitora i foruma sa grčkim investitorima, danas od strane Društva ekonomista pripada predsjedniku Privredne komore Srbije, gospodinu Marku Čadežu, koji je ispoštovao ono što smo dogovorili,
a opet sa druge strane siguran sam da i tekako ima šta da nam kaže iz ugla privrednika, odnosno komore koju on predstavlja. Gospodin Marko Čapić. Poštovani gradonačelniče, dragi prijatelji, ja ću s ovog makronivoa sići na najviše moguće što mogu na mikronivo. Juče sam imao zaista prilike da doživim jedan veoma lep dan i puno pozitivnih iskustava od početka dana do kraja. Počeo sam ga u opštini Savski Venac, gde smo zajedno sa opštinom Savski Venac, dakle sa lokalnom samoupravom, i uz njenu podršku koja je napravila infrastrukturu za patronalni inkubator za mlade, preduzetnike. Poslednjih 6 meseci razvijali program pomoći preduzetničkim idejama. Juče smo izabrali i počeli su da rade prve tri kompanije, mlade kompanije. Jedna koja proizvodi pametne suncobrane sa fotoćelijom, jedna aplikacija koja se zove Radi za radi i jedan automat za samopotuživanje, proizvodnje automata za samopotuživanje zdrave hrane. Uglavnom sve je namenjeno stranim tržištima sa već ozbiljnim kontaktima, sa ozbiljnim start-up fondovima i venture capital fondovima koji žele da u njih ulažu. Posle toga sve ima prilike da provedem popodne večer sa, mi ih zovemo najbolje Srbije, dakle, kompanije koje su u protekloj godini dobile priznanje najbolje Srbije, a među njima mnogo onih koji su tek nedavno krenuli da razvijaju svoje brendove, uspeli da se probiju ne samo kod nas, nego i u inostranstvu, da pronađu novo tržište i zaista dobiju zasluženo ovu nadelu. Čini mi se da u Srbiji sve više ljudi razmišlja i kreće u preduzetništvo, možemo da govorimo i o brojkama i da se vratimo malo sad i statistiku od gospodine profesora. Više je osnovano, više je danas osnovanih nego ugašenih firmi, dakle, bio na kraju 2016. godine i tačno 17.400 više osnovanih nego ugašenih. Mnogo je, je manji broj firmi, kompanija, preduzeća, agencija i onih najmanjih koji se gase nego što je to bilo ranijih godina. Dakle, jedan primjer jeste ovaj inkubator za mlade inovativne preduzeće, tražili ste predlog i gradonačelniče, ja mislim da može da bude odlična stvar, imate sjajno. I u Kragujevcu, mi smo, kada govorimo o primjerima, u Kragujevcu prvi centar za razvoj malog biznisa otvorili kao Privredna komora Srbije i jedinstveno komorno sistemu ovdje baš. Kragujevcu, Petić će o tome posle pričati, ja sam imao prilike prvi dan na otvaranju dopomno mlade ljude koji su se razborali i nisu odlični na leto. Njih četvrlo, ako se naravno dvoje. Nisu odlični na letovanje i onda su taj fond iskoristili tako što su rekli pa mi da nešto ono počnemo da radimo i napravili su delivery service koji ne samo da radi nego jako dobro posluje od kada je osnovno to je bilo 19. augusta, dakle za samo pola godine uspeli su, imali su hrabrosti da pokrenu i da krenu i da uđu u posao. Naravno, kada govorimo o problemima, ne možemo da kažemo da problema nema. Svi pričali smo i o makroekonomskom okviru, pričali smo i onome da ćemo onom poslovnu da radimo, to je unapređenje poslovnog ambijenta, regulativa, vladavine, zakona. Ono što mi vidimo na terenu jeste i što najviše muči najmanje, ili da kažemo preduzetnike, jeste slabo izvorima finansiranja, poreski i parafiskalni naveti, birokratske barijere i nedovoljna predvidljivost u poslovanju. Kada je o finansiranju reč, mislim da tu moramo da nađemo nove načine kako da potpomognemo one koji žele da osnuju preduzeća ili one koji su u ranoj fazi za poslovanja, dakle kako da nađu izvore da bi rasli, da bi razvijali svoje poslove. Postoji niz programa koje je država kroz godine preduzetništva spremila i uradila prethodne godine. To se dakle osetilo. Kada govorim o ovim brojkama, koliko se manje kompanija gasi, koliko se više kompanija osniva, nije to tek slučajno. Dakle, ti fondovi, ti programi i rad sa tim preduzećima dali su
određene rezultate. Trenutno radimo mi u Privrednoj komori Srbije na testiranju, ajde da kažem, mogućih i potencijalnih garantnih šema za kredite za započenje poslova, posla koje različiti donatori međunarodni žele da je, ali država Srbije žele da stane i da pokuša da uđe u jedan takav projekat sa svojim sredstvima. Radi se o mešovitom sistemu granta i nekog kredita u finansiranje garancije. Tražimo najbolji mogući način i ovaj put, i ovaj prvi put, kao što je bilo za vreme godine predsednika, da vlada zaista dolazi kod privrede, pitajući je da li ovo može da bude održivo, da li je ovo izvodljivo. Dakle, ne možemo spremiti program, a rekonstruktovati poslovne banke koje eventualno taj program treba da sprovode i treba da ih zainteresuje nešto kao proizvod, da bi i oni imali interes da to rade, i trenutno smo na tom zajedničkom poslu. Veoma smo uporni, čini mi se da ćemo veoma brzo i doći do prvih rezultata kada je u pitanju nedostajuća regulativa za ostvarivanje nekih novih mogućnosti za finansiranje malih i srednjih preduzeća. Pre svega govorim o mikrofinansiranju, o fondovima za prednosti kapitala i ostalim bankarskim mogućnostima finansiranja. Dakle, šta je ono što mi kao komora možemo da uradimo i šta radimo i šta je stvari naš posao, i čini mi se da smo postavili na neki način i prepoznati od strane i preduzetnika i oni koji žele da započnu posao i oni koji su ga započeli i žele da ga razvijaju, to je da zaista jesmo mesto i pouzdanih informacija i mesto na kome mogu da dobiju podršku u osnivanju biznisa, razvoju biznisa, da budemo zaista najkonkretniji vodič kroz administrativne procedure, pravne, finansijske, imovinske, sve druge potrebne korake koji su im neophodni, od razrade biznis plana preko izbora forme poslovanja, najprihvatljivije finansijskog paketa, do pomoći u apliciranju za sredstva iz domaćih i međunarodnih izvora, od edukacije do umrežavanja sa partnerima u zemlji i inostranstvu. To jeste naš posao i zato postojimo u narednom periodu. Posebnu pažnju moramo da posvetimo i posvetit ćemo razvoju tehnološkog preduzetništva, kao i povezivanju inovativnih mladih firmi sa investitorima i kompanijama koje traže nova rešenja, jer se način na koji danas posluju dramatično i brzo menja. Imamo zaista sjajnu zajednicu inovatora, imamo sjajne mlade ljude za koje možda nikada niste čuli, a svoje aplikacije, svoj softver, svoje tehnološka rešenja izvoze svuda po svetu, i naš zadatak jeste da ih spojimo sa proizvodjačima, sa onim koji postoje u tradicionalnim sektorima, u tradicionalnim industrijama, i da ta rešenja počnu da primenjuju, jer ta njihova tradicionalna industrija više nije tradicionalna, i ona je inovativna, od primarne poljoprivredne proizvodnje pa do automehaničarske radnje. Posebno sam ponosan danas što sam ovde i u Kragujevcu i sa ambasadorom, čija je vlada zaista pomogla Privrednu komoru Srbije od samog početka ulaska u reorganizaciju, što zajedno radimo na razvoju dualnog obrazovanja, koji jeste ključ i za preduzetništvo. Znate, samo kad pogledate podatak da zemlje koje nemaju obrazovni sistem u kome na bilo kakav način učestvuje privreda, dakle, u kome privreda i obrazovanje nisu povezani u stručnom obrazovanju, broj onih koji se odlučuju na pokretanje svog biznisa, mladih ljudi, je ispod 10%. U svim onim zemljama koje to imaju, taj procenat mladih ljudi 30, 40, 30, 40%. Dakle, to dovoljno govori zašto to radimo. Nije to samo da bi, naravno, pravili kadrove i imali sposobne mlade ljude koji mogu da odgovore onim veštinama koje se na tržištu rada traže, već taj mladi čovjek kada prođe kroz kompaniju u tim godinama osetio je šta znači život, osetio je šta znači stvarati vrednosti, osetio je šta znači posao, šta znači marketing, šta znači prodaja, i na neki način sposoban je da uđe u preduzetnički poduhvat. Posebno, još jednom želim da kažem svoje
da sam zaista i imao prilike da razgovaram i sa velikim privrednika u Kragujevcu, da čujem sve ono što jesu i problemi i predlozi, kako možemo bolje da radimo. Ja ništa drugo nisam nego isto jedan, samo jedan od njihovih zaposlenih. Oni obezbeđuju nama plate, a mi njima treba da dajemo uslugu i dajemo uslugu. Danas ću imati prilike sa ambasadorom da posetim jednu zaista fantastičnu kompaniju i fenomenalno primjer nemačko-srpske privredne saradnje koja se zove Milanović Inženjering, da ovde u vašem kraju se prave najvećim delom brzi vozovi koji idu prugama celog sveta, da to možda ne znate, ali jedna od najfantastičnijih fabrika u Srbiji koju sam imao prilike da posetim i treba da budemo ponosni na to. Taj čovjek koji je, dakle, živio dugo u Nemačkoj, sada će uzeti dosta mladih kadrova ovde, odškolovati u svojim fabrikama i u Nemačkoj Srbiji, će raditi kao osobni inženjeri ovde ili će raditi i snimati svoje firme. To je sistem koji jeste jedna celina i hvala vam još jednom što smo dali priliku da govorimo ovde i radujem se da ćemo sledeće godine održati ovu konferenciju ponovo sa još više uspešnih priča, sa još više mladih ljudi koji su pokrenuli posao, koji su uspeli u tome, koji nisu uspeli, su odlučili da pokrenu nešto drugo, da to da i to ne zaboravimo. Hvala vam još jednom. Prijatno. Hvala gospodinu Čadežu. Ja samo moram da dodam i to da upravo kompanija Milanović Inženjering će biti u drugom delu konferencije predstavljena, a ovde na baneru vidite jedan od naših sponzora danas, što samo potvrđuje uspešnost celokupne priče. U tom smislu smatram da imamo lepu misiju da spajamo teoriju i praksu u pravom smislu te reči. Inače, zaboravio sam još jedan podatak koji je ovih dana prisutan u javnosti i koji se nekako zaokružuje, a to je vezan i za našeg visokog gosta iz Nemačke. Trenutno u Srbiji u nemačkim firmama radi između 33 i 34 hiljada radnika, što je za svaku pohvalu i mislim da jednom ovakvom formu treba istaći, a svakako osnova nemačkog kapitala u Srbiji je sigurno i Šumadija, odnosno Kragujevac, i nadam se u narednom periodu još više u svemu tome. Gde smo došli na teren finansijskog dela? U ovom prvom delu svakako ne mnogo, nećemo probiti mnogo termin, ali red je da čujemo malo i bankare. Prvobitna ideja bila i malte ne do prekjuče, da danas sa nama, kao predstavnik Evropske banke za obnovu i razvoj u Srbiji, bude gospodin Daniel Berg, predsjednik, odnosno direktor Evropske banke za obnovu i razvoj u Srbiji. Međutim, zbog obaveza koje su međuvremenu nastale, gospodin Berg je delegirao, čini mi se, i tekako dobro kandidata danas. Ja ću ga i predstaviti, vi ga sve vreme gledate. To je gospodin Goran Radojević, savjetnik Evropske banke za obnovu i razvoj u Srbiji, za mala i srednja preduzeća, inače naš Kragujevčanin. Goran, izvolite. Možda se vrati nikako dobro. Prezentacija, pošto je nevidno dobro, a moram da se podsjetim da sam zamenik direktora, u ovom slučaju da ne bih nešto propustio da kažem. Poštovani prijatelji, drage kolege, ekonomisti, kao što je profesor Peća rekao, ja sam rođen u Kragujevcu, živim u Kragujevcu na privrednom radu već 10. godine u Beogradu. Fakultet završio ovde, tako da ja se ovde ne osjećam kao gost, već kao u društvu domaćina. I jako mi je drago da svaki put kad sam ovde da mogu da vidim neka poznata lica, neka nova lica, a ovom prilikom i da ukratko, pošto kafe pauze još malo treba da bude, pa da ja ne kvarim, predstavim šta radi IBRD u Srbiji. Prisutan odavno, većina vas kroz medije i kroz neke druge napise zna za IBRD kao instituciju koja u najvećoj meri radi sa državnim, sa vladama, znači sa državom, sa nekim velikim infrastrukturnim projektima gde se radi finansiranje, kreditiranje na razne načine, ili kroz partnerske banke gde se rade velike plasmani našim poslovnim komercijalnim bankama. Tako da ovde imate neke cifre, ko ne vidi, znači već preko 15 godina prisutno u Srbiji, do sada ukupan iznos plasmana preko 4,5 milijarde evra,
znači neki od velikih objekata koji su finansirani u posljednje vrijeme, Most na Adi, Beogradu, dosta puteva, železnice itd. Privatni sektor se sve više pojavio kao prisutan u tom nekom portfoliju i sad je već negdje na 50%, jer se na neki način shvatilo i okvir i ideja da srednjoročno i dugoročno će to morati da se na to obrati pažnja, jer jednostavno male i srednje preduzeće su svuda, kao što znamo, stup kičme svake prilike. Tako da, IBRD kao banka koja se zaista trudi da opravda svoj naziv i da radi u zemljama gde su privredi još uvek u nekoj vrste obnove i razvoja, prisutne je u preko 30 zemalja sveta, u vlasništvu preko 60 zemalja, znači nije privredna banka, državna je banka, akcionari su različite zemlje, tako da, kroz neke različite instrumente se pokušava da se podigne nivo privrede i privrednog rasta u svim tim zemljama. Može sledeći slajd. U okviru IBRD-a od pre par godina, da bi se na neki način prilagodili na ovo nastalo situaciji gde smo došli do toga da su banke, jako s obzirom na veliku količinu raspoloživih sredstava, pojeftinile novac, da kažem, i spustile kamate, imamo u okviru IBRD-a u Srbiji jedan fond koji najviše liči na klasične investicione fondove, gde praktično postoji velika mogućnost da se na krajnje jednostavan način i relativno brzo dođe do plasmana kapitala u male i srednje preduzeća koja su zainteresovana za bilo koju vrstu od običnog kredita pa do eventualnog učešća u vlasništvu. Ali pošto su to neke stvari koje se manje tiču ovog što čime se ja bavim, samo ću ovako informativno da prođem kroz taj slajd. Moj sledeći. Inače, mi se trudimo da u Srbiji ovaj program koji ja kao menadžer vodim se tiče savjetodavne podrške, tako da pokušavamo da pomognemo malim srednjim preduzećima po ovoj klasičnoj klasifikaciji Evropske unije, znači do 50 miliona evra, do 500 zaposlenih, a imamo ovaj neke posebne inicijative kao što su žene u biznisu, pošto je to jako interesantno i mislim, također smatramo da ženama treba pružiti posebnu podršku. Trudimo se da kroz različite neke mehanizme i pristupe, znači od nekih obuka do učenja kako se postavlja dijagnoza problema, kako je moguće doći do nekih projekata koji se tiču tih savjetodavnih rješenja, jer znamo da za rast bilo kog preduzeća nije dovoljno, nisu dovoljno samo sredstva koje banke sada zaista nude pod niskim kamatama, ali ako nema znanja, ta sredstva nisu dovoljna. U tom smislu, mi već, sad da kažem, intenzivno četvrta godina od 2013. kada smo dobili od Europske unije iz fonda, pretpristupnog fonda, određena sredstva za povećanje konkurentnosti u Srbiji, realizujemo program, savjetodavni program, dve vrste, jedan je sa domaćim konsultantima, drugi je sa stranim. Znači, pokušavamo da firmama koje za to imaju potrebe, koje su to prepoznale potrebu, sa velikim subvencijama pomognemo tako što ćemo da im zaista ciljano pružimo tu pomoć u pravom smislu, znači ne onaj consulting u nekom možda tradicionalnom klasičnom smislu kako smo mi navikli, već konkretan, specifičan i efektivan. U sljedećoj aktivnosti tu imamo razne neke stvari, pokrivamo praktično sve neke segmente, sve neke oblasti poslovanja svake firme, da ih sad ne nabrajam. Znači, zajedno sa firmom dolazimo do nekih prioriteta i upravo angažmanom konkretnim tih naših saradnika pokušamo da pomognemo da dođe u situaciju eventualno da traže određena finansijska sredstva u cilju razvoja. Čisto par podataka, samo da smo do sada podržali više dosta preduzeća za ovih 15 godina sa ukupnom subvencijama 19 miliona evra. Među tim preduzećima ovdje pomenuti je ovaj Milanović Engineering, dobro se radimo sa Vama Line, Sunce Marinković ovdje isto. Znači, istina je da mi posebno, ja koji vodim ovaj program sa stranim savjetnicima, tražimo jako dobre firme jer ide se na to da se principom pokazivanja dobrih primjera pokaže i drugima da je moguće da i u Srbiji funkcionišu firme koje su konkurente u svjetskom nivou.
Tako da imamo neke jako dobre rezultate, da smo za protekle tri godine, znači zaključno sa julom 2016. utrošili 3,5 miliona evra, ali smo pomogli preko 200 firmi na različite načine, gde je bilo 30 baš dobrih projekata sa stranim ekspertima i baš u Tuli, Goma, Lajni, Milanović, Inženjering, kao sve te primjeri. I imali smo i obuke za preduzetnike, obuke za konsultante, jer jedan od ciljeva je takođe bio da se i naše tržište, consulting tržište, razvije na pravi način. Sada smo dobili nova sredstva, znači odobreno su dodatne sredstva na još dve godine od regionalnog fonda EDIF. Ovdje su neki samo kriterijumi, čisto da pošto ste u ovako velikom broju došli, što je meni jako drago, možda će neko od vas imati želju da se prijavi ili da prijavi nekog svog. Mi ne radimo sa start-upovima, znači osnovni kriterijum da firma bude bar dve godine stara, da je u poslednje dve godine, da je pozitivna u smislu bilansa i da zadovoljava ove uslove što tiče kriterijima za male srednje preduzeće. Pretpostavljam da znate, a možda ne, da svi sektori dolaze u obzir, sem banaka, osiguravajućih institucija, vojne industrije, proizvodnje duana, žestokih alkoholnih pića i igara na sreću. To je IBRD, klasično ne pomaže. Javni sektor, da kažemo, pošto pričamo o privatnom biznisu, pomožemo javni sektor na neki drugi način, kroz druge stvari. Rade sa domaćim konsultantima, znači otvorene, da kažem, ne postoji konkurs, otvorene mogućnost prijavljivanja, tako da pozivam vas da svakako, ako imate potrebu, da se javite. Sa stranim savjetnicima ista priča, tu su čak subvencije i veće u odnosu na ovaj sa domaćim konsultantima, da ne idemo sad u neke detalje, ali jako su povoljni programi i postoji mogućnost dovođenja ljudi koji su vrlo iskusni u svom poslu, znači nisu klasični konsultanti, već su zaista ljudi sa iskustvom koji su radili na istim poslovima i sličnim firmama širom sveta, tako da je to jedna lepa prilika za dobijanje nekih novih znanja koje ne možemo da dobijemo lako ovdje. Imamo znači praktično kroz ove nova sredstva koje smo dobili, želju i nameru da i u 2017. i 2018. negdje do kraja 2018. pomognemo još veliki broj firmi, preko 100 firmi u planu. Ja se iskreno nadam da ovako kao neki lokalni patriota da će još biti prijavljeni firmi iz Kragujevca i Šumadije generalno. Jer do sada je, da kažem, bilo to solidno, ali vjerojatno zato što i nisu ljudi možda i znali. Imali smo do sada jako dobro se radili sa prirodnom komorom i sa regionalnom agencijom, tako da nadam se će u tom smislu nastaviti saradnju i od vas takođe pozivam da preporučite svakom da nam se javi. S tim bih zahvalio na vašoj pažnji i nadam se da nisam oduzeo previše vremena pre pauze. Prati goste, a možda da ga sačekamo jer imamo sledećeg govornika. Ja nisam tako veš kao on, on je talentovan za voditelja, ali ja sam puno ranije video da prilike kolega Lučić je sad na redu. Sarađuje od prvog dana. Malte ne osnivači društva ekonomista su ljudi iz privredne komore, regionalne privredne komore, to je sad nešto promenjeno, peđe pomozite mi oko imena, ali bez obzira svi znamo o čemu se radi i o kome se radi i čini mi se da je ovo sad spuštanje sa nekog nacionalnog nivoa, pošto smo imali prilike da čujemo gospodina Čadeža, jedan malo nivo koji će nas približiti u regionalnoj sferi, a čini mi se da sam ja informisan da je ono što se tiče uvoza i izvoza iz Šumadijskog okruga jedino u Srbiji povoljno baš u ovom okrugu. Dakle, Šumadijski okrug, to jest okrug ili region koji pokriva kolega Lučić, više izvozi nego što uvozi. Kamo sreće da je tako u Srbiji. Je sve dobro rekao? Predrag Lučić, Prirodna komora, Šumadijski okrug. Poštovani potpredsedniče, poštovani gradonačelniče, uvaženi privrednici grada Kragujevca i regiona Šumadije i Pomoravlja.
dozvolite mi pre svega da izrazim svoje zadovoljstvo što sam pozvan da prisustvujem ovoj konferenciji i ogromno mi je zadovoljstvo što sam u prilici da ipak da mi se potvrdi ona razmišljenja i reči sa osnivačke skupštine udruženja, odnosno društva ekonomista Kragujevca. A to je da upravo regionalne privredne komori Srbije, profesionalno udruženje su definitivno prirodni saveznik u poslu koji radi, ali mi smo tom prilikom sa profesorom Veselinovićem razgovarali o budućim aktivnostima, podršci ove poslovne asocijacije ovom društvu, ali zaista nismo očekivali da će ova konferencija koju smo tada pominjali biti tako brzo i tako dobro organizovana. Dozvolite mi dakle u ime Privredne komore predsjedniče udruženja, svim članovima udruženja da čestitam na izuzetno inovativnoj i uspješnoj organizaciji ove konferencije. Ja bih samo dao nekoliko podataka o tome o kakvom mi to okruženju želimo u suštini da podržavamo predsjedništvo ovog trenutka. Kada kažem okruženje, govorim pre svega o regionu Šumadije i Pomoravlja, a to je pre svega podaci koje smo govorili da mi u Šumadiji i Pomoravlju u suštini imamo konstantan rast broja privrednih, aktivnih privrednih društava od 4800 2013. godine do 5284, to što možete vidjeti ovaj podatak za prvi šest mjeseci 2016. godine. Kada je pitanje u broju preduzetnika, dosta interesantna podatak da mi imamo stagnaciju broja preduzetnika na regionu Šumadije i Pomoravlja prve tri godine, ali u prvi šest mjeseci kroz programe u godini preduzetništva i naravno kroz aktivnosti koje su vodile čitav niz lokalnih samouprava, raznih organizacija i institucija, mi praktično vidimo jedan osetan skok opstalih aktivnih preduzetnika sa 14.400 praktično u 2015. godini na 14.986. Dozvolite mi također da prokomentarišem samo nekoliko podataka koje smo prilici ovdje da pogledamo. Ovdje je praktično reč o osnovnim ekonomskim, makroekonomskim pokazateljima koji se odnose na spoljnotrgovinsku razmenu regiona Šumadije i Pomoravlja. Naravno, ovdje ima podatke o Srbiji gdje možete da komparirate ove podatke, a to je da je region Šumadije i Pomoravlja, Šumadijski i Pomoravski ukupno bloku, ako hoćete do kraja precizno, imao ukupno spoljnotrgovinsku razmenu 3,334 milijarde američkih dolara, što je praktično skoro 10% ukupne spoljnotrgovinske razmene koje je ostvarila privreda Srbije. Međutim, kad je reč o izvozu, mi vidimo da je praktično region Šumadije i Pomoravlja učestvuje sa nekih 13-14% u ukupno ostvarenom izvozu privrede Srbije. Ovo je posebno važno, mi ću vidjeti da struktura izvoza u ovom trenutku Republike Srbije, nažalost, se uglavnom sastoji od repromaterijala sirovina, dok struktura izvoza Šumadije i Pomoravlja preko 90% se odnosi na proizvode visokog stepena obrade. Ne bih pominjao znati sami o kojim proizvodima je reč. I ono što je možda najinteresantnije ovdje u ovom delu, ovdje imamo dakle podatke o suficitu, odnosno deficitu, i mi imamo dobar podatak kad je u pitanju Srbije, da praktično mi naravno tradicionalno imamo spoljnotrgovinski deficit kada je u pitanju srpska ekonomija, ali on opada. Znači, ovaj deficit se jednostavno iz godine u godinu smanjuje i on iznosio oko 4,3 milijarde za 2016. godine. Ali u istom periodu, dakle prošle godine, region Šumadije i Pomoravlje je ostvario spoljnotrgovinski suficit od 526 miliona, dakle skoro 600 miliona dolara spoljnotrgovinskog suficita. Onda možete misliti u suštini ne samo po strukturi izvoza, nego i po obimu u kojoj meri ovaj region u suštini poboljšava prvu sliku spoljnotrgovinske razmene privrede Srbije. A da budem još malo precizniji, ovo su prvi podaci za Šumadiju i Pomoravlje. Mi se, dakle, pratili smo oba okruga, u suštini reč je o Šumadijskom okrugu. Mi vidimo da praktično preko 90% ovih podataka se odnosi na Šumadijski okrug
i da je Šumadijski okrug u suštini ostvario 557 miliona američkih dolara spoljno-trgovinskog suficita, uz obim spoljno-trgovinske razmjene preko 3 milijarde. Posmatrajući dakle, ove performanse na nivou okruga, koji govori samo o privredama ekonomije okruga, Šumadijski okrug ostvaruje ubedljivo najbolje rezultate u ovom trenutku u Srbiji, kad je u pitanju obim spoljno-trgovinske razmjene i, naravno, iskazani suficit. U svemu tome, naravno, imamo i veliki suficit grada Kragujevca, s tim da ukupni suficit je u porastu od 2016. do 2015. godinu od nekih 10% kada govorimo o suficitu privrede dakle, regiona. Vrlo kratko, dakle, aktivnosti podrške je preduzetništvo. Mi smo pre svega, ovdje je bio dakle, njegov ekscelencija ambasador Savezne Republike Nemačke, zaista je gro programa i projekata regulirano kroz finansijsku podršku jednog broja ministarstva Nemačke i jedna od pre svega programa koja može bio i najkorisnija, to je boravak eksperta u privrednoj komori koji sa punim radnim vremenom radi u komori i to puni 6 godina. Samo što mislite kad imate 6 godina nemačkog eksperta koji dolazi sa vama na posao i odlazi i koristi jednostavno, koju korist možete imati od jednog takve aktivnosti. To je definitivno značilo da smo se mi pre 10 godina bukvalno donekle prestrojili. To znači da smo uspostavili izvanrednu saradnju sa nemačkim razvojnim organizacijama i institucijama i naravno to samo značilo da smo se mnogo lakše prilagodili, sinhronizovali kroz ovaj program reforme komorskog sistema upravo onome što je danas predstavlja Privredna komora Srbije, to je pre svega model koji se naslanja na model na austrijski i na nemački model. Pre svega, kad se u pitanju podrška preduzetništvu, reč je o edukaciji, osnivanju poslovne akademije koju smo osnovali kao Privredna akademija sa nemačkim partnerima, internacionalizacija forumi izvoznika i kad su u pitanju forumi izvoznika, predsjednik Čadu bi danas govorio, mi smo danas upravo došli s jednog sastanka gdje smo imali i određene reprezente privrede sa teritorije Šumadije i Pomoravlja, ali smo imali najveće firme sa regiona. I u tom smislu mi smo zaključili da u ovom trenutku, o tome smo razgovarali 1. aprila na prethodnom forumu izvoznika, imajući u vidu suficit koji ostvaruje privreda Šumadije i Pomoravlja, imajući u vidu rast izvoza pre svega malih i srednjih preduzeća i jednog broja firme sa teritorija Šumadijskog okruga, kao i najavljene investicije, imajući u vidu investicije koje su već izvršene ili se vrše na teritoriji Pomoravskog okruga, tiču se pre svega proizvodnje za izvoz, mi možemo očekivati da će region Šumadije i Pomoravlja za nekoliko godina biti u prilici da ostvare spoljno-trgovinski suficit koji će se približiti cifri od milijardu američkih dolara. To je jednostavno naša zajednička ocena bila pre nekoliko mjeseci, sada smo jednostavno to utvrdili da je to zaista realno i pokušat ćemo u periodu pred nama jednostavno da potpuno jasno definišemo obaveze privredne komore, a naravno pokušati i naravno sa svim ostalim partnerima, ključnim stakeholderima da razgovaramo pre svega na regionu, a potom naravno i na nivou Republike, a ko su to ključne aktivnosti kako imamo dostavili i dostigli neke performanse za koje očekujemo da možemo da dostignemo. I konačno, Centar malog biznisa Privredne komore Srbije, o čemu se radi. 1. augusta prošle godine smo osnovali određenu vrstu start-up centra Privredne komore Srbije u regionalnoj privrednoj komori Kragujevac. To je pre svega bio odgovor jedinstvenog komorskog sistema na potrebu podrške privatnom sektoru, preduzetništvu, ali i na događanja koje su se pre svega ticala restrukturisanja privredne teritorije Šumadijskog i Pomoravskog okruga. Ovo ovdje što vidite sada je u suštini jedan opis bilo koji je startup centar. U čemu se on razlikuje centar malog biznisa Privredne komore Srbije od svih ostalih centara, startup centara i sličnih organizacija koje se bave podrškom inicijalnom razvoju biznisa, odnosno startupovi? Pa jednostavno u tome što zahvaljujući upravo reformi komorskog sistema, mi smo bili u prilici da u suštini napravimo mix startup centra i inkubator centra. Mi nismo bili zainteresovani samo da informišemo
potencijalne preduzetnike. Ko su to uslovi da im pomognemo prilikom osnivanja, koje su poreske stope i tako dalje, da ih ohrabrimo samo da krenu. Ne. Mi smo bili zainteresovani u sve to da oni što, da oni opstanu na tržištu. Da jednostavno budu što duže živi i da budu u prilici da pojačaju. A kako smo to uradili? Pa tako što smo mi Privredna komora Srbije. Pa tako što znači da smo za sva, za sve start-upove koji su bili osnovani u okviru ove aktivnosti u Centru malog biznisa Privredne komore Srbije, primili obavezu da narednih godinu dana intenzivno ih podržavamo u realizaciji njihovih poslovnih aktivnosti. To je bio miks informacija, podrške za osnivanje i naravno u meri njihovog interesa pune podrške Privredne komore Srbije u prvoj godini poslovanja start-upa. Naravno, ovu poziciju i ovakav koncept koji je jedinstven nam je pre svega omogućio novi zakon o privrednim komorama i naravno aktivnosti komore. Ovo što možete vidjeti upravo, mi smo osnovali Centar malog biznisa 1. augusta i on se, da odmah budem precizan, on se nije odnosio samo na mlade nezaposlene, ne. Ciljna grupa su bili zaposleni koji žele promijeniti biznis, sada su ciljna grupa bili i oni koji su ostali bez posla u procesu optimizacije poslovanja firmi, u tom trenutku to su bili radnici Fijata, kao i zaposleni u preduzećima u kojima se završavao proces privatizacije. Govorim o Zastava vozilima, govorim o industriji kablova Jagodina, govorim o Resavici. Dakle, naša ciljna grupa nisu samo mladi, potencijalni preduzetnici, već i oni koji su kroz različite programe ostajali bez posla. To se praktično poslije utvrdilo da u prvih mjeseci i po dana trećina praktično oni koji su nas kontaktirali su bili radnici Fijata koji su ostali bez posla. Desetak dana po osnivanju ovog startup centra mi smo jednostavno imali skupštinu regionalne privredne komore i opredelili smo se da u tom trenutku promovišemo one koji su se prvi odvažili da ostane firma. A to su dva mladića sa 19 godina koji su odlučili da osnuju delivery service, dakle koji su nazvali Brzi Trčko. I u tom smislu, evo, mi smo na skupštini regionalne privredne komore ih promovisali. Povrh svega, predsjednik Privredne komore Srbije odlučio čak da u medijima posebno promoviše sa najavom da je šteta što tog dana neće početi da vrše dostave jer bi on to učinio sa njima. Naravno, simbolična podrška, ali jednostavno potvrda da želimo da podržimo one firme koje se, sve firme naravno koje pođu ovim putem i u tom smislu naravno u mreži startupova koji uspešno funkcionišu u Srbiji, evo, činimo to i mi na način na koji upravo i vidite. Ovo su dva mladića. Ovako su počeli, pre nekoliko mjeseci. Ovo je bio septembar, oktobar, imali su četiri dostave dnevno. Danas oni imaju oko 30 dostava dnevno. Dakle, imaju sada već dva automobila koji se brendiraju. Ovi danas su počeli prve dostave između gradova, da sasvim ne samo dostave u gradu. Počeli su dostave, međugradske dostave. I konačno oni su sada u prilici da plate poreze, doprinose, da plate sve obaveze i da im ostane određeni višak vrednosti. I to bez značajnih ikakvih finansijskih sredstava kada su došli kod nas i bez ikakvog fancy business plana. Ne kažem da ga ne treba imati daleko od toga, ali ja samo govorim jednostavno o onome što se desilo. I ovo što sada vidite, ovaj flyer, ono što se zove agencija, dakle Brzi Trčko, ovo nije reklama, ovo je samo jasan pokazatelj kako možemo definitivno biti i tekako uspešni u podršci preduzetnicima. I, poštovane dame i gospode, na samom kraju, dozvolite mi pre svega da vas informišim o sljedećem, a to je da od 1. januara 2017. godine, a na osnovu zakona o privrednim komorama koja podržava privreda Šumadije i Pomoravlja, kao i Regionalna privredna komora Kragujevac, Regionalna privredna komora Kragujevac funkcioniše kao Regionalna privredna komora Šumadijskog i Pomoravskog okruga, a kao organizacioni deo Privredne komore Srbije.
Drugim rečima, čitav niz novih inovativnih usluga koje Privredna komora Srbije ima, u ovom trenutku jednostavno će biti na raspolaganju ovde, u Kragujevcu, u našoj komori. I druge strane, čitav niz javnih ovlašćenja će biti na raspolaganju našim privrednicima u Kragujevcu, uključujući naravno i carinsku dokumentaciju, dakle, čitav niz javnih ovlašćenja koje je do sada zahtevao da firme idu u Beograd kako bi dobili određenu dokumentaciju, pre svega koja se tiče izvoza, jednostavno će od ovog meseca mogli moći jednostavno da se u regionalnim privrednim komorama, odnosno u Kragujevcu. U tom smislu, poštovani privrednici, Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Kragujevac u potpunosti stoji na raspolaganju u podršci na realizaciji naših osnovnih ciljeva. Ja želim da se još jednom zahvalim na pažnji. Zahvaljujem se gospodinu Predragu Lučiću. Čuli ste vrlo ohrabrujuće podatke, najsvežije podatke. Nešto što sam ja načelno napomenuo, a to je da region Šumadije i Pomoravlja ostvaruje suficit u izvozu i da imamo sve više preduzeća koje su u fazi živih preduzeća, a sve manje onih koje su ugašene. Još uvek smo u tom nekom prvom delu, onaj početni zaostatak od pola sata, nismo uspeli da skratimo, ali hoćemo u drugom delu, ne zato što je što su nebitne teme, naprotiv, da ćete osam novih govornika ovde sa vrlo aktuelnim temama, sa vrlo konkretnim temama, predstavljanja dva preduzeća iz realnog sektora koje smo pomenuli, a koji su, i na to im hvala, i u okviru naših sponzora, to su Sunce Marinković i Milanović Inženjering, sponzora ovog današnjeg foruma, pored onog što društvo ekonomista od sopstvenih članarina prikuplja, a jedan od najvećih sponzora, mi smo ga ovde i predstavili kao generalni sponzor, imate prilike da nosite, da ponesete kući sa sobom i propagandni materijal i kese, ali pre svega da čujete šta to najnovije, najkraće od koleginice Ivane Prokić, direktorke filijale Sberbanke u Kragujevcu, nudi ova banka. Ivane Prokić. Poštovani gospodine načelniče, uvaženi gosti, dragi prijatelji, skupa želim da vas pozdravim u ime Sberbanke, kao generalnog pokrovitelja ovog skupa. Čast mi je, zadovoljstvo kao banka ovde danas sa vama. Sberbank Srbije je deo Sberbank grupe, čiji je osnivač Matič banka iz Rusije, najveća banka u zemlji sa tradicijom dugom 175 godina. Koristim priliku i da se zahvalim organizatoru, našem dragom dekanu Petru Veselinoviću, što nam je omogućio i dao šansu da podržimo jednu ovakvu kvalitetnu manifestaciju i da doprinesemo razvoju preduzetništva u Srbiji. Kao jedna od vodećih finansijskih institucija u ovom delu Evrope, naša banka je prepoznala potencijal i značaj saradnje i svakako nam je želja da damo doprinos i uzmemo učešće u svemu u razvoju ovog sektora, za nas veoma bitnog. Smatramo da je segment koji je vrlo fleksibilan i koji opstaje i raste u vrlo složenim ekonomskim uslovima veoma bitan za nas. Istakla bih pored svih proizvoda koje kao banka imamo i vrlo veliku savjetodavnu uslugu koju naši zaposleni pružaju svojim klijentima u svakodnevnoj saradnji. O detaljima i za više informacija koje možete od nas da dobijete, to možete da pogledate u našim poklon materijalima koji smo pripremili na vašim sedištima, a za sve ostale konkretne ideje, projekte i sve ostalo možemo u toku, to je kasnije, da ne bismo sad oduzimali dragoceno vreme. Znači, želim sve da vas pozdravim još jednom i želim vam uspešan dan. Zahvaljujem se Ivani, eto malo ćemo da nadoknadimo to vreme, ali opet sa druge strane moram da vas zamolim da ostanemo ovako, ja znam da ćemo biti pojačani u drugom delu i da još jednom kažem da je kolega Marko Čardeš, predsednik Privredne komore Srbije, čuli ste zajedno sa nemačkim ambasadorom, bukvalno u 4.00, ja sam mislio da mogu da izadržim neki minut kasnije, da su otišli da obiđu jedno naše uspešno preduzeće, a opet sa druge strane, u drugom delu će nam se zajedno sa Peđom priključiti. Kad kažem drugom delu, taj drugi del ću slediti nakon
ne 15 minute, nego 10 minutne pauze, kafe pauze koje imate u agendi. Molim da nastavimo sa radom za 2 minuta. Ja vas molim da malo ubrzamo. Počinjemo sa drugim delom konferencije. Delu malih i srednjih preduzeća i ostali svi, i ostale sve aspekte koji su bitni u razvoju preduzetništva, a kao što vidite ovo radno predsjedništvo je za 2 člana brojnije od prethodnog. Ja ću svaku pojedinačno predstaviti i najaviti, a prvog od naših daljih uvodničara u drugom delu najavljam profesor dr. Slavicu Jovetić, redovnog profesora ekonomskog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, koja će vam se obratiti i uzgred napominjem, a ujedno i zahvaljujem profesorki Jovetić, koja je ovdje sa desne strane donirala svojih 20 monografija našoj konferenciji na temu merenje performansi preduzeća, baš tema koja je u našoj današnjoj orbiti, odnosno u našem današnjem fokusu, kako postati preduzetništvo u Srbiji. Svako ko želi može i da pogleda i da uzme primjerak onoliko koliko imamo, a sigurno usmeno o svim tim detaljima i svim istraživanjima koje je profesor Jovetić sprovela, reće nam ona bolje i više.